Ona intrigira, ona ume da bude i divlja i muškarčina, a svojom pojavom i talentom nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Danas će nam otkriti svoju realnu priču, sve o svojim počecima, ali i putu ka uspehu koji, kako kaže, nije bio nimalo lak. Moja današnja gošća je pevačica Sara Jo, a vi slušate njenu realnu priču. Saro, dobroveče i dobrodošla u realnu priču. Bolje vas našla. Pre svega, kako si? Dobro sam, hvala. Si umorna, nešto si mi onako... Ja, delujem kao da nisam u elementu. Da. A, pokušala sam da slažem s ovim šalicama. Ne, šalim se. Bila sam na odmoru u aprilu, 10 dana mi je leglo. Mua, i... Dobro. Sada pun gas u nove projekte. Dobro, sad, nas da smo se videle pre 2 godine i od tada se mnogo toga promenilo. Pre svega tvoj imidž. Jel moguće da... Skratila si 2 godine prošlo, skratila si kosu, to je prvo. Znaš kako kažu, kada žena skrati kosu, to znači da je doživela i privatno neku promenu. Da li to važi za tebe? Desilo se dosta promena, da. I na privatnom i na poslovnom planu i izgleda kao da su se ove godine nekako poklopile kockice i sve dolazi na svoje. Neverovatno. U poslovnom smislu, 10 godina kasnije, 10 godina je prošlo od prvog glasa Srbije, a privatno čini mi se da tek sada osjećam plodove svog rada na sebi, ne samo u smislu kao izvođač, već kao osoba. Svašta je nešto trebalo da se dovede u red. I... Kao, na primjer, šta? Uf, mnogo toga. nekako, mislim da svako od nas prosto treba da odvoji vremena za sebe i za rad na sebi, a tako je neko vreme ludo da najmanje vremena nalaziš za sebe i pogotovo kada si deo javnog posla i ne postoji radno vreme i nekako pritisci su zaista veliki u raznim nekim oblicima. Svašta se nešto odlaže, ostavlja po strani, gura pod tepih i kad tad pukne. Meni se, čini mi se, to desilo oko 25. godine. Tad je trajao dugo neki proces rada na sebi i onako pronalaženju sebe. I mislim da ako ništa drugo, idem ka tome sada malo nekim sigurnijim koracima. Ili misliš da si se pronašla u tom nekom putu? Ili se i dalje tražiš? Verovatno za 10 godina, kada se budem vratila u ovo vreme, bih mogla da kažem istu stvar, ali zaista mi se čini da je objektivno stanje takvo. Znaš šta, moram da ti kažem i da sam i ja primetila to. Mislim, ne samo ja, već i publika, da si pored tog imidža, frizura i tako dalje, u prvi plan stavila svoju senzualnost, da ne kažem seksipil, seksualnost i tako dalje, da ne nabrajam. A moram da ti kažem da si ti meni najsenzualnije bila u nekoj urbanoj trenerci. E sad, kako je došlo do tog nekog switcha, ako tako mogu da kažem? To vidimo, evo, i u spotu Divlja. Da. Tu si možda prešla svemu. Baš sam se opustila. Mada nikad nisu manjkali SNM momenti. Još i u prvom glasu Srbije je bio nastup SNM koji... Sećam se toga. Onaj nastup koji mi je nekako promenio... A sad je upgradeovan, sad je na nekom popuno višem nivou. 2.0 verzija, desetogodišnjica od toga nastupa. Sad smo se toliko raspričali da sam zaboravila... Moje pitanje je seksualna senzualnost. Šta se tu desilo? Jer misliš da si tu sazrela? Oslobađanje. Pa upravo taj rad na sebi je doneo mnoge stvari. Između ostalog, slobodu da budem ono što jesam i da odluke, ako ništa drugo, mnogo lakše nego ranije nekako donosim. Ranije sam, nikada nisam taktizirala, ali sam previše razmišljala. Ja pre nego što presečem,
ja na kraju uvek poslušam sebe, ali da bih presekla, ja prvo moram da prođem svaki mogući scenarij u svojoj glavi. I onaj koji postoji, onaj koji ne postoji, koji će se desiti, koji se nije desio i tako dalje. Upravo tako, da. A sada nekako uđem u studio, apsolutno, ono, iz prve odlučim da li hoću, da li neću da snimim nešto, da li mi je prijatno u tome, da li nije. I takođe kada se, na primjer, razrađuje koncept za spot, ranije bih se zaista opterećivala time ko bi šta rekao, kako će to da utiče na moj imidž. Onda sam vremenom shvatila da jedini način da privučem zaista svoju ciljnu grupu jeste da stvaram ono što mene najviše ispunjava. I jedino na taj način će ljudi prepoznati to nešto i nešto tako će ih privući i ostaće uz mene. A što misliš, koja je tvoja ciljna grupa, sad kad si to rekla? Raznolika. Raznolika i mislim da se menjala kroz godine, u svakom smislu. Divno mi je što su deo te ciljne grupe bila deca u Prvom glasu Srbije, a sada kad je prošlo 10 godina... Sad su i ta deca porasla. Da, i neke... Ja, inače, imam jezivo pamćenje kada su te stvari u pitanju. Ja, kada nastupam, ja maltene vidim svaku osobu u publici, vidim kako je ko raspoložen, šta misli, šta radi. Kad je bio na kom nastupu? Da, znam tako koji grad. Da. I mnogo mi je drago kada prepoznam neka lice, kada vidim da su dugo uz mene. Ali isto tako mi je drago što se vremenom proširila ta ciljna grupa i što se tiče godina i svega. Baš čini mi se da je sada raznoliko. Znaš kako, ali ti si meni sad mudro izbegla ovo pitanje o senzualnosti i tako dalje. Možemo da se vratimo, baš zato što smo pomenuli Divlju, tačnije spot za pesmu Divlja. Složit ćeš se sa mnom da su danas pevačice manje više sve gole. Da li se ti trudiš da budeš i u tome drugačija? Mislim da vulgarnost uopšte, izvor vulgarnosti uopšte nije manjak odeće. To sam isto shvatila. I prosto, kada je u pitanju moja seksualnost, senzualnost, odlučila sam da radim i po tom pitanju, da je nekako ne sputavam ako osetim da želim da izrazim kroz pesmu ili kroz spot, kroz nastup. To je prosto deo mene. Samo što se i to razvijalo i oslobađala sam se po tom pitanju kroz godine. Naravno da nisam mogla da izgledam ovako sa 17-18 kad sam bila u Prvom glasu Srbije. I opet ne pričam samo o odeći kao takvoj ili manjak iste, nego prosto nisam imala to iskustvo, nisam imala tu smelost, tu hrabrost. Da bi iznela neke stvari, stvarno treba da budeš hrabar. Što se tiče malo te teme, ali u nekom opširnijem smislu, kažem ti, mislim da vulgarnost na kraju uopšte nije do golotinje. Do golotinje, nego do... Da, do onoga šta nosiš i kakav je prosto... Da, kako zračiš, kakav je imidž, tako dalje. Dobro, lepo si mi to sad upakovala sve. Dopada mi se. Šta bi sad rekla, po čemu si ti kao Saraja drugačija? Sad ne pričamo samo o imidžu. Pričamo o tvojoj karijeri, jer si zaista neko ko, čini mi se, u poslednje vreme, svi pričaju o tebi, jedan pozitivan način, naravno, i čini mi se da si se nekako od tih negativnih komentara, kao da si se odjedanput više ljudi ne pričaju ništa negativno o tebi, a sećaš se i pričale smo o tome da su ljudi imali predrasude brojne o tebi. Da, draga Isidora. Kako se to desilo? Put je bio trnovit i dug da bi dočekala ovakav neki trenutak. Baš sam to spomenula i u jednom postu na Instagramu nakon završetka pesme za Euroviziju, da se nikad nisam osjećala ovako prihvaćeno i voljeno. Znam da možda malo zvuči čudno, ali stvarno jeste tako. Morala sam baš da se izborim sa raznoraznim predrasudama i komentarima
I opet vraćamo se na onu priču da je nekako poslednjih nekoliko meseci sve došlo na svoje, pa i to. Twitter. Nikad blaži nije bio. Nikad blaži nije bio. Naravno da je bilo svakakvih komentara, svakakvih mimova, ali uglavnom je bila podrška i ti mimovi su bile šale, onako vrlo, vrlo simpatične, neke zaista genijalne. Kao na primjer koja? Koja ti se dopala? Uf, nakon finala je bilo toliko mimova sa mojim facama. Sa onom čuvenom tvojom facom. Da, ima... U backstage-u. Da. Ima nekoliko faca. Isto tako i kada je izašla Divlja. Kako beš ono kada... Sad je u nekoj čudnoj pozi, kada slučajno padneš sa petog sprata pa preživiš, i slučajno preživiš ili tako nešto. Ali stvarno, da, živeo i Twitter i Instagram, i generalno mimovi. Dobro, jel ti ne smetaju te šale na tvoj račun? Jer si ti prva koja se šali, ja mislim, i na tuđi račun. Da, i na tuđi, na svoj račun. Ja mislim, nadam se da bi moje društvo moglo da potvrdi to, moj saradnik Spalević, koji sedi u uglu. Kada je nešto zaista genijalno i simpatično, apsolutno skidam kapu. Dobro. Čak i kad je na granici ponekad, ako je genijalno, onda skidam kapu. Dobro, kako se danas nosiš sa porazima? Ovo te pitam zato što i kad smo pričale prošli put, pričale smo o prvom glasu Srbije, znači počela si u jednom takmičenju i sad si nekako pre koliko meseca, tako, kad je već bila ova pesma za Euroviziju, i tu si bila takmičar. Kako sad gledaš na poraz u bilo kom takmičenju u kojem si bila? Bila si u Tvorici, zvuči poznato, ako se ne varam. Ja se tu nešto menja? Tvoja percepcija kada ne pobediš? Da. A znam da si neko ko voli da pobeđuje. Da. Pa volim da... volim izazove, zapravo. Pogotovo kada je u pitanju muzika i kada su u pitanju nastupi. Volim izazove. I iako sam bila tada dosta mlada i neiskusna, mislim da su imali ključnu ulogu moji roditelji. Koji su me nekako vraćali kada sam možda bila na ivici da poletim i kada bi bila previše emotivna i kada bi previše lično nešto shvatala, oni bi se našli u tom trenutku nekako da me vrate na fabrička podešavanja. I zbog toga sam im beskrajno zahvalna, jer sam već tada, čini mi se... iako su bili počeci, shvatila poentu svega toga. Prvenstveno da uživaš u svakom trenutku, jer kada si deo ovakvog posla, ne možeš da znaš da li će da traje dve nedelje, dva meseca, dve godine ili ceo život. I nekako da konstantno budeš osvešćen i zahvalan svakoj prilici. I ja stvarno jesam. Propomenula si malo pre svoje roditelje. Kako oni sada gledaju na tvoju karijeru? Šta ti kažu? Da li te kritikuju? Mnogo smešno je. Sam se setila, poslednje što sam objavila je Divlja. I ja i dan danas beskreno uživam da delim sa njima sve što radim. Šta su rekli? Moji roditelji ponekad saznaju nešto i pre mene. Jer oni stalno to gledaju, googlaju, vrlo su ponosni i aktivni. Pogotovo tata na društvenim mrežama, dok je mama slabije. I u trenutku kada se montirala Divlja, bila sam sa njima i sada ja sam otišla u drugu sobu, ostavila sam njih da gledaju spot. Bilo mi malo neprijatno. Tražila sam neki izgovor, kao idem ja da vidim. Znaš ono kao kada si mali pa kao krene neka eksplicitna scena, ti gledaš film i kao... Da, i ti si ono, ja ne postojim. Toneš u kauč, to je to. Da, prilike sam ja bila to dok su gledali Divlju. Ja čujem mog tatu kako moje mami komentariše spot. Ja znam. Šta je ovo? Nije možda ovo malo previše? Moja mama odgovara, dobro, Saša,
moraš da razumeš, ja sada stojim iza zida, slušam i s jedne strane mi je presmešno, s druge strane se topim koliko je slatko, s treće strane me je neprijatno. Neprijatno mi je. I onda sam skupila hrabrost i ušetala sigurno u sobu i rekla, šta? Šta je bilo tata? On kao, pa dobro, najizazovnije nešto što si radila do sada. Ja kažem, jel misliš da je ovakve razgovore vodila Madonna 70-ih, 80-ih, kada je već ono bila? I on kao, onako stane, pravo si, izvini, neću da se mešam. Znači, došli su do zaključka da je to sve okej. Okay. I da može da ide u program. Čini mi se da im je uvek bilo sve okej, okay, da su sigurni da su prosto odradili su svoj posao i nemaju više šta da rade. Da ja vrlo dobro poznajem svoje neke granice, poznaju dobro moje stavove i principe i mislim da koliko god da je bilo nešto izazovno, da se vrlo dobro znalo poenta svega toga i da je uvek bilo sa ukusom. Šta bi sad rekla? Koja je najveća razlika između Sare Jovanović i Sara Jote, divlje, to, muškarčina, krug, ti u zanosu, sve one koreografije i Sara Jovanović. Jer ja znam da si ti privatno baš drugačija osoba. I skromna, i usporena, i rasejana, sve znam. Da. Ajde sad da te malo publika upozna na jedan drugačiji način. Niko nikad ne bi mogao da pretpostavi kako sam privatno, prvenstveno kada je u pitanju energija. Pošto sam ja na sceni divljak, dakle, kada je nastup u divljakuša. Pitanju, divljakuša, da. Pogotovo kad je koncert u pitanju, to je zaista strašno. Ja ponekad kad gledam snimke u fazonu sam nekako smiri se malo, ali prosto kada se desi ta razmena energije i taj adrenalin suludi, tad se uključuje taj alter ego koji ne zna za dosta. I ta škorpija u tebi. Da, škorpija u meni peni. Privatno, da imam 10% te energije, bilo bi super. Dosta sam usporena. Daleko od toga da sam lenja, nego, ne znam, ode me verovatno i način na koji pričam, sve tako smireno, staloženo, kada radim. To je sve vrlo temeljno i dan danas imam svoju pernicu, svoj planer, sve zapišem. Ti si štreber i dalje. I dalje sam štreberčina. I eto, prvenstveno mislim da je energija. E sad, naravno da su tu i neke druge osobine, privatno. Redko kad imam to samopouzdanje, samouverenost koju imam na sceni. I najčešće se zapravo susrećem sa komentarima kada nekoga upoznam, da li je to ovako na ulici neki slučajan susret ili ne znam, na nekoj žurci kod nekoga. I uvek kao, ju, bože, kao ne bih nikad povezao te dve Sare. Jel si nesigurna privatno? Znaš kako, ovo te pitam, zato što često ti ljudi sa scene, kad pričamo evo i pevači kod nas i u inostranstvu, često pričaju o tome da su privatno potpuno drugačiji, da su stidljivi. Nisam stidljiva. Nisam introvertna, ali nisam, čini mi se da ljudi očekuju kada me negde vide sretno ili upoznaju da sam nametljiva, baš zbog te energije, da volim da držim možda glavnu reč u društvu. A ja sam baš onako zen. Daleko od toga da sam povučena, ali volim da procenim situaciju, da vidim kakva je ekipa. Suštinski sam i privatno luda i uživam u životu, ali prosto volim nekako da procenim situaciju, da vidim kad šta mogu. Možda sam previše osvešćena i prisutna u svakom trenutku. A taj switch je stvarno jedna prečudna stvar koja se često provlači i postaje pomalo i kliše. I kada ljudi to čuju... Zato sam ti pitala. Da, verovatno im je preko glave kao da, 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 kao dešava se alter ego, ti kad izađe na scenu, to i to. Ali, takođe zanimljiva stvar, današnje vreme, te društvene mreže toliko mogu lako da odaju sve suštinski, nego je problem što uglavnom mi to
površno onako scrollujemo, gledamo i tako dalje. Ja mislim da, na primjer, u mom slučaju ti već kada pogledaš moj Instagram profil, možeš da vidiš neke moje nesigurnosti ili... Ajde, koja su tvoje nesigurnosti? Moj najveći problem je perfekcionizam. I način na koji se, ne znam, ja postavljam slike, pišem opise, to sve mora da bude savršeno. Tako da ko hoće da vidi, vidi mnogo, mnogo, mnogo toga. I sad pomenula si te Instagram, ti si stvarno aktivna na toj društvenoj mreži. Šta bi rekla, kakav utisak ti generalno odaješ? Meni se čini da ti često kačiš svoj privatni život, i neke fore. Nekako nisi mi klasičan primjer pevačice koja pazi šta će sad tu da okači, da slučajno ne bude neka fora. Tebe od kada šminkaju preko celog dana i fotoshootinga ti kačiš uglavnom neke šale. Da li to dolazi spontano? Da li uopšte obraćaš pažnju na to kako će to da se protumači ili... I to je došlo vremenom. Imala sam neku vrstu stege na početku i uopšte nisam videla potencijal tih društvenih mreža. Onda sam u nekom trenutku počela da uživam u tom deljenju. Ne smatram da delim toliko puno svoj privatan život, ali taman da me bolje upoznaju. Mislim da je i to super način da se moja muzika možda još bolje nekako oseti i doživi. Sada kad pričamo o tvojoj muzici o svemu, šta bi rekla, koja pesma najbolje opisuje tvoj život? Ne mora možda tvoja. No šta je prokletstvo moje diskografije, što god da sam otpevala, ostvarilo se. Dakle, i to sam posetila samo... te pitam, da li je istina da sve što pevači nekada pevaju, da im se to obistini? Ne, verujem. Ne, ne. Mi smo suštinski lažovi. Pogotovo muzička scena u poslednje vreme. Svi su mnogo opasni. Skr. Svi su mafija. Auto, svi su, mafija. Da. A mislim da je moj pas Nora veća mafija nego većina tih izvođača. To nabrajanje pića, žurkice i tako dalje. I žene koje su kao objekat i tako dalje. Sad možda pričamo o ovoj temi, mislim, dva dana. Naravno, naravno. Neke pesme jesu opisivale mene u datom trenutku, neke ne. Neke su, neko drugi mi je bio inspiracija ili neka priča mi je bila inspiracija ili prosto ako sam tu pesmu dobila maltene gotovu, doživela sam je kao da mi je neko prepričao priču i da sad na meni da je prepričam dalje. A tip od mojih, zaista me trenutno najbolje opisuje energija divlje. Da, divljaš. Potpuno ti. Mislila sam da ćeš da kažeš, recimo, ne znam, Mahovina. Da, sigurno. Da. Dobro, kada će neka balada? Šta se dešava tu? Stiže balada. Ti si pričala i da stiže i album, čoveče, pa čekamo album. Da, radi se na albumu, nego je problem što prethodnih nekoliko meseci toliko se toga neplanirano desilo. Ja sam stvarno mislila da ću imati početak godine vrlo miran, onako kao studio, eventualno nastup i to je to. Ali ne, svašta se nešto dešavalo, neki jako bitni nastupi. Pa su samim tim pripreme oduzele mnogo vremena, zatim pesma za Euroviziju i tako dalje. Tako da radimo na tome, zaista radimo na tome i planiramo 10 novih pesama. Nisam želela da ubacujemo stare, već da zaista tih 10 novih opisuju mene u ovom trenutku. I već je na albumu jedna balada koja je mene rasturila prvi put kad sam je čula. I eto, razmišljamo se sada koji bi trebalo da bude sledeći single. Mislim da će se desiti neki drugi single s albuma i da će već treći biti treći single, ona zvanična najava albuma, to jeste izlazak albuma. Znači to možemo očekujemo ove godine? Da. Radujem se. Kako to zvuči, kao šta sad čekaj pre tek su počeli. Moram da kažem da bi to zaista ispunilo. Neću da kažem, nikad se ne zna. Želela bih zaista, to jest želim, to jest, bit će ove godine. Tako, treba kosmosu slati energiju, tačne želje, sve. Da. Vortex i tako dalje. Tačno vreme, sve.
Dobro. Šta misliš sad, da li postoje prijateljstva u show biznisu? Ovo te pitam jer si ti jednom rekla, tačnije nedavno kod moje koleginice u emisiji, da ljudima iz posla pogotovo ne bi davala više druge šanse da možeš da promeniš nešto i da se kaješ što nisi slušala često svoju intuiciju. Trebalo mi je vremena da shvatim kako sve ovo zapravo funkcioniše, jer ja sam suštinski iz školske klupe prešla u show biznis i neko vreme sam paralelno živela taj neki svoj ružičasti svet. I na početku mi se zaista desilo bezbroj situacija gde sam ispala naivna, gde mi je možda intuicija govorila suprotno, ali prosto toliko verujem generalno i u bolje sutra i želim da verujem da su svi ljudi suštinski dobri. Moj najveći problem su možda namere, jer ja uvek ulazim u ono čega god da se dotaknem, da li je to u poslovnom smislu neki projekat ili u privatnom smislu odnos, zaista na najčistiji mogući način. I ja volim da je konstantno sve nekako jasno i razjašnjeno, da se tačno zna šta kako, a vrlo često sam nailazila na ljude koji ne razmišljaju tako i potpuno su drugačije namere. I teško je biti deo ovog sveta, a da si osvešćen i da ga ne živiš na neki površan način. Možda bi mi bilo mnogo lakše. Ja dođem na događaj, sam zdrava, iako znam da je jedna osoba jedno pričala, druga osoba takođe jedno pričala, drugo radila i tako dalje, ali ja nisam taj tip, ja ne volim da fejkujem. A najtužnija stvar od svega je osobe koje ne žele da fejkuju, obično prolaze kao osobe koje su nadmene, umišljene i tako dalje. Samo zato što žele da zadrže, ne znam, neko svoje dostojanstvo. I neku realnu stranu sebe. Pa da, i nekako da zadrže neke svoje principe i stavove. A ti kad pogledaš te događaje, raznorazne projekte, svi su nešto... A vrlo je teško da se pomiri sa činjenicom da je većina tu iz koristi. I da je tu, a da ne želi da zalazi sad nešto dublje. Sve kao okej si, ali šta god. A ja volim ili 120% ili ništa. Ili dajem desnu ruku ili bolje da se držimo po strani. Da li onda misliš da se danas dueti prave iz koristi? Većina da, apsolutno. Kako to onda izgleda? To je sve kalkulisanje. Ja tebe ne znam, recimo, ja tebe ne znam. Ja kao, Sara ima tu i tu publiku, toliko i toliko ljudi je prati, ovo sad može da bude dobar biznis, ja se zovem tvog PR-a Marka i koje je Marko, ali možemo mi da... To tako ide. Naravno. Ti proceniš, ja želim više nastupa ove godine. Ja ove godine želim da imam mesečno toliko i toliko i možda bi valjalo da... proširim svoju ciljnu grupu, da vidimo da li ću da gađam teren koji je moj ili teren koji nije moj. I onda se to desi. I suštinski, to nije problem. To je, naravno da ovaj posao donekle podrazumeva planiranje, taktiziranje. Nije to sad daleko od toga da je ovo predstavljan kao da je sve bi trebalo da bude presveto i prepošteno. Ali nemoj onda da me lažeš da ste životni prijatelji. Najbolji prijatelji, drugari, braća i ostalo. Na društvenim mrežama, da, da. Jesi li tebi to dešavalo nekada te neko zove za duet, a suštinski da te ne voli? To ne znam, nadam se da nije bilo tako. Ako se dobro sećam, iza sebe imam dva ženska dueta koja su se zaista desila iz nekih najčistijih namera i poštovanja. Franka, to mi je poslednji duet. Zaljubljena sam u tu devojku. Dobro, to se čuje i po pesmi, sve okej, mislim. Da, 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 da.
koliko je lepa spolja, toliko je iznutra. Dobro, ja sam, da ti pitam generalno, da li se tebi dešavalo da neko nazove za duet, pa da ti proceniš da to ne bi bilo to zato što nisi možda ili u nekim dobrim odnosima, ili da prosto ne osjećaš energiju, ili kao čoveče, kada smo mi to popričali, pa da sada pravimo biznis zajedno. Ne. Kada me, nas, neko pozove, ne bavim se nešto preterano privatnim delom, prvenstveno pomislim da li mogu da zamislim taj spoj ili ne. Da li mislim da bi kreativan rad sa tom osobom mene ispunilo ili ne. Pa onda prosto osetim energiju. Nađemo se i mislim da vrlo lako možeš da osetiš da li će to biti to ili ne. I da, dešavalo mi se da ne prihvatim neke projekte, što je opet sasvim normalno i to se svima dešava stalno, jer prosto moraš da biraš da ne bi bio stalno svugde sa svima. Dobro, sad kad pričamo o prijateljstvu, je li bilo istinskog, tačnije, da li ste se zaista družile vi iz ekipe Moje tri? Je postojalo tu prijateljstvo? Znam na što stiliš. Tada da, sa moje strane da. Iskrene emocije, iskreno divljenje, iskreno poštovanje. Ja sam ušla u Prvi glas Srbije kao jedini takmičar koji nije imao školovan glas. I ja sam bila željna toga da učim od drugih. Nisam uopšte imala takvu vrstu kompleksa, vrlo sam otvoreno pričala o tome i mnogi su mi se našli i zaista su mi mnogo pomogli tokom tog takmičenja. E sad, normalno je da se nekim ljudima prosto razdvoje putevi i teško je da se pomiriš sa tim, jer su to osobe sa kojima si delio kuću. Mi smo tada bili u jednoj kući 3 meseca zatvoreni. Imali smo samo nedelju slobodnu. U subotu odradimo live i onda smo nedeljom bili kod kuće. I onda kada se sve to završi, makar je meni bilo teško da se suočim s realnošću. A kakva je tada bila realnost? Pa da neki odnosi nisu bili toliko bliski koliko sam ja mislila i da sam neke osobe idealizovala. Ili da sam prosto neke osobine mogla tek vremenom kasnije da prepoznam. Je ti sad krivo? Je se čuješ uopšte sa Mirnom i sa Nevenom? Sa Nevenom ne. Naravno, kada se sretnemo, pozdravimo se i tako dalje, ali su nam se putevi definitivno razdvojili. Svašta se tu nešto umeđu vremenu čudno desilo i prema mom mišljenju bespotrebno nerazjašnjeno, jer mislim da ako nešto mogu da kažem za sebe, to da sam vrlo onako širokih vidika, vrlo otvorena i mislim da se sve rešava komunikacijom, ali je u redu da prosto nismo svi isti. Sa Mirnom, čujemo se putem društvenih mreža. Šta ćemo sa Majom Nikolić i Bubom Koreli? To mi interesuje. Da li bi sada kad bi te to neko prošlo već neko vreme od tih, da kažemo sad već možda šala, prozivki na društvenim mrežama. Sad recimo kad bi te neko isprozivao, kako mladi kažu, ili bi opet uzvratila nekom šalom na društvenim mrežama? Zavisi. Ranije opet se vraćamo na tu priču, postala neka vrsta stege, premišljala sam se da li će nešto zvučati pogrešno, kako će ko protumačiti. A opet i taj odgovor, ako je humorističkog tipa, otkriva neki deo tebe. I mnogo puta mi se desilo u poslu, dok, ne znam, sarađujem sa nekim kada se tek upoznajemo, na primjer sa Bojanom Vunturišević, kada ono provodimo dane i dane u studiju, skrenu mi pažnju kako nikad ne bi pomislili da
se ja tako šalim, da sam takva osoba, da ja onako se vratim kući i pomislim kakav je utisak odajem ako ne bi nikada rekli. I onda sam iz malo drugačije perspektive krenula da gledam svoj intervju. Mislim da gledam. Ono, dok odgovaram, razmišljam i kao, Bože, ja se trudim tu nešto da budem preozbiljna i razmišljam o svakoj reči i skroz sam izgubila suštinu svog bića. Samim tim sam proteklih ne znam koliko meseci ili možda više od godinu dana se opustila i po tom pitanju i bila malo smelija. I mislim da se ljudima to dopalo, prvenstveno zato što toga nije bilo, a zatim zato što je zaista bilo šaljivo. Jel ti bio cilj možda da prevučeš pažnju medija? Da se priča o tome? Pa nikad ili kao... se ne zna. Nikad se ne zna ti kad kačiš story. Recimo za Bubu Koreli, ja sam čak to objavila na svom story, koliko meni bilo genijalno. Slobodno to mogu da kažem. Potpuno neplanski, potpuno neplanski. Tog dana sam jela ćevape i desio se taj njegov story. Naravno da mi je trilion ljudi to poslalo, što ono, deo publike koji me prati, što moji saradnici i moji prijatelji, a to nije bio prvi put. I ne samo on, nego cijela ta ekipa koja ga okružuje je rekao, sad je dosta. Sad je dosta, sada ćete da poznate i ovaj deo Sare. Opet, to sam uradila na... A što misliš da su se oni okomili na tebe? Ja sam u fazonu... pop kultura podrazumeva i neke svađe, rasprave, ali kad pogledaš, uglavnom su to bile humorističkog nekog karaktera ili su onako bili na ivici i... Okej je sve dok se ne pređe određena granica. Ironija života da smo Buba i ja toliko izgledali odnose da se sad pratimo na Instagramu. I to sam ispratila. Svaka čast. Da. Vidiš, kakvi ljudi. Iz problema najbolji prijatelji. Da. Ko se bije, taj se voli. Da. Sa Majom Nikolić nisam imala komunikaciju direktnu. Mada smo bile... Znači, ne volite se dalje? Samo se bijete? Ma, ja je volim. One, mislim, na neki način večiti izvor inspiracije. I bile smo zajedno na Beoviziji 2013. Ne, ko je bilo? Da, 2013. Tada sam je upoznala. Ovo je bilo sve u redu dok nije došao trenutak, naravno, da se priča kako je sve namešteno. Svake godine prosto mora da postoji ta priča i nove žrtve. A ja sam imala tu sreću da dva puta budem žrtva, prvo 2013. a zatim ove godine. Pa si tu rekla godine, da ostaje. Da, ti i to, ove godine pa onda... da, sam odlučila da se takođe i sa njom našalim. Nisam sigurna da su mnogi to shvatili na način na koji bi trebalo, ali opet je to rizik kada odlučiš prosto da deliš i neke stvari koje nisu samo flyer za nastup, spot i, ne znam, intervju. I to je okej. Okay. Sve je to show business. Dobro. Sam bih volila da pričam o jednoj temi koju si ti nedavno zapravo pričala si o tome na društvenim mrežama i mislim da je bitno da se priča o tome, pogotovo javne ličnosti koje imaju uticaj i kao ti recimo na mlade i tako dalje. Pričala si koliko je mentalna higijena bitna i da si posećivala, verujem da i sad ideš kod psihijatra, ali tako? Šta se zapravo dešavalo u tvojoj glavi pa da si odlučila da prvo i podeliš to i da odeš kod psihijatra. Evo, ja znam da si tada imala te probleme tog perfekcionizma i brne strahove si vukla iz svega toga. Da. I tokom ovog intervjua smo se dotakli više puta te teme i u trenutku kada sam odlučila to da podelim sa ljudima na Instagramu, polazila sam od sebe jer znam koliko je meni trebalo vremena da presečem i da se odlučim za taj itekako važan korak. Iako sam celog života svesna važnosti mentalne higijene i koliko god da sam čitala o tome, bavila se, bilo mi je strašno teško da presečem, prvenstveno da se odlučim za jednu osobu. Bilo mi je zastrašujuće
vraća misao da ću morati da tražim psihoterapeuta, da otvorim dušu jednom, onda shvatim da nije to, jer to isto može da ti se desi i da će se to ponavljati. I opet je tu imala veze moj perfekcionizam, jer ja želim da odmah... Kao i u vezi sa nekim. Pa da, i između ostalog i to, naravno. I onda sam, zahvaljujući nekim svojim prijateljima i tako, razne neke okolnosti su se te godine namestile i presekla sam, i to mi je bila najbolja odluka ikada. Najpametnije utrošeno vreme i pare, prosto to je nešto neprocenjivo. I htela sam da taj post bude onako vetar u leđa ljudima koji su možda bili u nekoj sličnoj fazi kao ja, premišljali se i razmišljali puno. I mislim da bi trebalo i o takvim stvarima da se jasno i glasno priča na društvenim mrežama, jer koliko god da se priča, i dalje malo tabu tema. Ne, uglavnom to postoje kao, ja, ona je bila u depresiji. Da, odmah je... Što s njim nije bilo u redu. Znaš, kao, uglavnom je neka mračna tema i onda se to nekako odbijaš da budeš deo toga. Da, da. Na bilo koji način. Taman, u trenutku kada sam pomislila da to nije više tabu tema, desio se taj moj post, desili su se neki novinski naslovi i pamtim da mi se nekoliko ljudi, pritom onako poznanici, bliski, koji su mi se javljali kao, ej, je sve u redu, kao, šta se dešava, pročitao sam to i to. Odmah se to shvata predramatično. Dakle, ide se u ekstrem jedan. Jeste, da, odlazak kod psihoterapeuta ne mora da podrazumeva ne znam kakve probleme, mada suštinski i neki najmanji, ako se ne reši, može da ti napravi ozbiljan problem vremenom. Ali, jeste tebi to desilo? Da, da, naravno. Pošto sam ja tip osobe koja misli da može sve sama, pa i da rešava takve stvari, onda sam je tako odlagala mnogo što šta. I s jedne strane, dobra stvar moje prirode je da kada se ja probudim, meni je to novi dan, nova šansa, idemo dalje, sve je super, iako sam se možda prethodne noći raspadala. Ali je to nekako ostajalo nesvesno tu, podsvesno. I to 25. 26. godina su onako bile malo teže i ubrzo nakon toga sam se odlučila za taj korak i baš sam onako preponosna i kogod da nije makar probao, preporučila bih mu najiskrenije. I sad dolazim do poslednjeg segmenta u emisiji gde pričamo o emocijama, ljubavima i tako dalje. Ti si prošli put meni ostala dužna celu tu etapu tvog života. Šta se tu promenilo, iako znam da se mnogo toga promenilo? Da. Da li si srećna? Jesam. Baš. Nisam znala da mogu da postoje ovakve emocije. Nisam mogla da pretpostavim da može da postoji ovakav odnos. Uvek sam imala, iako su naravno neke priče i neki odnosi bili malo problematičniji, često se provlačila lojalnost i otvorenost. To je nešto što mene prvenstveno privuče, tako da se donekle podrazumeva, to jest podrazumevalo se i u prošlosti. Ali kada se desi nešto posebno, to je onda zaista sve na nekom drugom nivou i onda se iznenadiš. A šta je to posebno sada, mislim, što ti se desilo, pa da na taj način pričaš o novom momku? Sve. Prvenstveno... Vi ste se znali, ako se ne varam, i sa snimanja spota, kažem, ili tako? Da, Žiga i ja smo se upoznali u trenutku kada je on bio u vezi i kada sam ja bila u vezi. I zaista smo dugo bili prijatelji. Jesu tada postojale neke varnice? Ne. Znaš što je smešno? Mi smo se upoznali... To je drugi put smo se možda videli na Mekavorcu. To je bio januar, da li 2019. ja mislim. Nije ni bitno. I spremali smo naš prvi zajednički projekat pre spota.
I sad mi u sali za probe i svako ko uđe kreće sa nekim šalama, a mi zaista u tom trenutku u poslu radimo, vežbamo, bože koliko se ovo pogrešno zvuči, i ne znam, uđe stiliskinja, Vanja Pantin, i kao, izvinjavam se, izlazim da ne smetam. I nas dvoje kao, čemu ovi ljudi pričaju, pa onda ne znam, koreografkinja, kreativni direktor i tako dalje. Svi su imali onako neke opaske i već su tad krenuli da nas bockaju, provociraju. Čili su videli nešto što vi možda niste oni su videli, mi zaista u tom trenutku nismo i mislim, dan danas pričamo o tome, zaista je postojalo nevjerovatno poštovanje i divljenje. Meni je bilo fenomenalno to što radi, način na koji radi i privatno, iako smo se malo poznavali, vrlo sam nekako brzo otkrila šta ga sve krasi i postoje to dugi period kada smo bili samo prijatelji i onda... I šta se onda desilo? Sad sve to kao lepo mi pričaš, da, ja sve to razumem. Desio si spot gde smo naravno produbili to prijateljstvo, ali i dalje bilo prijateljstvo i onda on je okončao vezu, ja sam nakon nekoliko meseci takođe okončala vezu i desio se jedan projekat u Sloveniji. Zvali su mi Slovenije da radim jedan muzički projekat. Srećam se, kačila si to na društvene mreže. Da. I tu su krenule pripreme, probe, viđanja i mnogo je smešno kako neke stvari tek osvestiš kada, makar ja kada sam u vezi, sam stvarno svetica u smislu da sam toliko fokusirana na partnera, možda i previše, i ovako sam. Lojalna, to je ono što si pomenula. Prelojalna i u trenutku kada sam bila slobodna, sad prva proba sa njim za taj projekat i ja prvi put, iako je ono od uvek negovan, mirišljav i sve, jako... Što lepo miriš ovaj čovek. Vrlo inspirativno. I tako, dan po dan, sve me više stvari privlačilo i onda sam u nekom trenutku osvestila o moj Bože. Kako je on to osvestio? Mislim da se nikad meni u životu nije desilo da se ljubav razvila iz prijateljstva. Mm-hmm. Čini mi se da mi se nikad nije to desilo. A on kako je osvestio, pa neko on ispriča svoju realnu priču. Ne znam. Znaćemo ga dobro. Dobro, kako te osvojio? Na šta padaš kada su muškarci u pitanju? Je li ima to nešto specifično? Sad kao možda, ne znam, ili izgledom ili šta on, taj neki muškarac, evo sad pričamo i o tvom dečku, šta mora da ima? Pa kada bi se poređali svi moji bivši. Joj, ja znam nekoliko tvojih bivših. I ovo opet zvuči pogrešno, kao da ih je bilo previše. Nisam da kažem mnogo, nije, nekoliko. Nije, stvarno nije. Ali znam, svi su bili, izvini, mislim, totalno ono različiti pa ljudi. Pa to! Ja ne bih sad mogla da kažem kao ko je to Sarin tip muškarac. Da kažem, da, pomislio bi da nešto nije u redu sa mnom, jer nema ništa zajedničko. Mm-hmm. Pogotovo što se tiče fizičkog izgleda. E sad, što se tiče nekih osobina, naravno, ono, opet ćemo sada da prođemo neke kliše koje se čini mi se, koje bi trebalo da se podrazumevaju ono, svim odnosima, ali nešto specifično u mom slučaju... volim da osetim čistu energiju. A ne znam kako bih to bolje objasnila nego to. Da osetim neku čistotu. Da osetim čiste namere i otvorenost, da nema tu nekih igrica, da i mi sad tu nešto, ne. Uh-huh. Ja volim da to ide onako... Pa gde završite? Da teče. Da teče i ono što ovaj odnos možda, po čemu je ovaj odnos drugačiji je ponekad uhvatiš sebe da u odnosu
nemaš baš sve što bi želeo, ali tešiš sebe kao makar to imam, nema veze što to drugo nemam, treba da budem zahvalan što imam to nešto drugo. Kao vidi kakvo je vreme, kakve su... Ja sam, da. Imam ja nekako. Tražim previše, moje očekivanja su možda prevelika i da, dešavalo mi se, u jednoj vezi imam jedno, ali nemam drugo, onda u narednoj možda imam to drugo, ali nemam to prvo. A makar mi za sada deluje kao da po prvi put imam stvarno sve u obliku u kojem ja... I to u jednoj osobi. U jednoj osobi, da. Šta je najluđe? Izvini, sad kao otkrijem da su zapravo dve. Šta je najluđe što si uradila generalno zbog nekog muškarca? Izgledaš mi kao neko ko je spreman i na problem i na sve. Nisam zalazila u probleme. Jo, kako si slagala sad? Ne, majke mi, joj, da se ti sećaš nečega čega se ja ne sećam. Ne. Nego sad tako mi to kao, izgledaš mi kao neko, kažem ti, možda napravi problem da budem ljubomorna, da sašta tu nešto, tako mi to izgleda. A, to! Ne, ja sam iskreno najluđe kao neki, ne znam, ono, akt ljubavi, neki poklon. Možeš i da, ajde, reci mi ili to. Bila sam, mislim, nema šta, nisam radila. Žigo, nemoj sad ovo da gledaš. Jer ću možda neki poklon da ponovim. Ne, šalim se, ne. Ali sam volala da budem baš onako kreativna i kada su, na primjer, pokloni u pitanju ili neki važni datumi, retko kad je to bilo nešto materijalno, nego sam izmišljala ono, ne znam šta sve, ne. Čak i ako je bilo nešto materijalno, vezuje se za neki ili trenutak ili neku šalu. Dobro, da se svetiš možda svojim bivšim momcima preko pesama? Ne. Pogotovo poslednjih nekoliko godina, kada se završi priča, zaista ostavljam iza sebe. Ali kad sam bila mlađa, nije da nisu postojali trenuci male osvete. Si se zaljubila generalno? Da li sam zaljubljive prirode? Ne, osvetoljubiva. A, osvetoljubiva. Bože, ne čujem dobro. Tako čuje ono što želi. Da. Da. Iako se to priča za škorpije, mislim da nikad nisam bila nešto preterano osvetoljubiva. Pamtim, ali nisam osvetoljubiva. To, na primjer, šta, Ribi? Ne znam, ne daj Bože prevarite dečko, šta radiš? Hvala, prijetno doviđenje. Idemo na reklame. Da, pa ne. Ovde završavamo našu priču i to je to. Nisam taj tip, tipa španska serija. Porke, bacanje, ne. Mislim da ja znam, nikad mi se to nije desilo, ko zna zapravo, ali da ja znam nije se desilo, a da se desilo... To bi me samo u trenutku potpuno ohladilo. To je stvar za koju mislim da ne bih nikad mogla da pređem preko toga, tako da ne. A mislim, najgora stvar koja mi se desila, jednom sam završila jednu priču i taj momak je bio jako uparan mesecima. Je zvao, pisao poruke, slao poklone. I to me malo vređalo, kao pošalje mi Pandora poklon. Ti misliš da ću ti se ja vratiti zbog narukvice? I onda mi se, na primjer, ne znam da li je to osveta, ali nije me mrzelo. Bože. Oduševi me. Da pronađem adresu njegovih roditelja. Pošto on mi je poslao poklon i... Da li će ljudi zaključiti da sam ja vaša osoba u ovoj priči? Bila sam mlada. On mi je poslao taj poklon, pritom završili smo priču zato što je baš ispao loš čovek. Baš loš čovek. Je li to ona tupa škorpija? Ne. Nije, dobro. Dobro. Pa kažeš loš čovek. Jedna devica. Jao, i to je, mislim, katastrofa. Dobro? Žiga je devica. Poslao mi je poklon, to kad sam videla Pandorinu kesu, pozlilo mi je, ne u pozitivnom smislu, i bilo je neko pismo unutra. Pokušaj romantike. I pošto ja zaista nisam znala više kako da se to završi, jer sam ja pokušala na sve moguće načine da mu kažem da je zaista završeno, da nema šta više da pričamo, ja sam pokušala da nađem, kako se zove beše one knjige gde može brojevi... Da, žute strane.
Ljudi ne znam će misliti da sam loš čovjek, nego je lud. Ja sam našla gde žive njegovi roditelji. I vratila te poklon. Ja sam došla tamo kao gospođetina i okačila bravu. I da njegovi roditelji budu upućeni u situaciju, da bi možda oni njemu objasnili da je zaista vreme da završimo. I prekinuo je. Si da pozvonila na vrata kao samo da vam kažem ili si ostavila? Samo sam ostavila i otišla. I to je bilo to? I to je bilo to u svakom smislu. Vidim da je taj čovek iako imao želju da se pomirimo, da je u tom trenutku izgubio. Pa dobro, lepo, svaka čast. Da. Dobro, kako Žika gleda na to što te jedan momak zaprosio na koncertu Marije Šarifović? Ja sam stvarno, izvini, kad sam videla taj snimak, rekla sam, Bože, jadan dečko. Šta će on sada da misli? Ona tamo daje prsten nekom dečku, on joj daje prsten Marije Šarifović u frasu, svi aplauz i sad kao, molim? Da, prvo, presmešno je što sam ja završila svoje dve numere zato što sam bila gost na koncertu Marije Šarifović. Ja sad silazim, odlazim iza da se sredim i da kao ostanemo tu da uživam u koncertu. Ja čujem, Saro! Saro! Ja se okrećem i kao, samo da me ne zove da pevamo zajedno neku pesmu, jer moj najveći strah, ja toliko loše stojim sa tekstovima, da je to strašno. Nije mi se još dešavalo da zaboravljam svoje tekstove, ali sam na ivici i to kada učim neke nove pesme, to je proces. Ja bukvalno šetam kabini, ovako se preznojavam, kapljice znoja kao, Bože, da će Bog da, pošto znam otprilike njen repertoara, da je Shallow od Lady Gaga, to znam da pevam. I odjednom vidim momka i Mariju Šerifović i ništa mi nije jasno. I na početku tog snimka se može zaista vidjeti moja zbunjena faca. I mislim da je vrlo jasno da je u pitanju šala, da je simpatično. Taj momak je i nešto ne znam koliko mlađi od mene i verujem da ni u jednom trenutku nije to Žiga shvatio toliko ozbiljno. Pa ti rekao nešto posle toga? Čak i komentarisao, pre nego što smo se čuli nakon koncerta, je prokomentarisao taj snimak, tako da mislim da je sve u redu. Misliš? Mislim. Dobro, i sad dolazimo do kraja emisije. Interesuje me šta bi sad ti možda savjetovala sve mlade ljude koji gledaju ovaj intervju, jer verujem da će gledati konkretno zbog tebe. Šta bi mi savjetovala ako žele da krenu da se možda bave svojim poslom, ili generalno u životu, je li imaš možda neki savjet s obzirom da si ti, pored toga što si pevačica, influencer, slobodno tako mogu da kažem, i zaista utičeš na mlade? Da će verovatno biti dug put i da će biti svakakvih prepreka na putu ka ostvarenju tog nekog cilja kakav god daje, da suštinski ne postoji recept ni za šta i da je lepo saslušati određene savete, ali nekako da se vode nekim svojim osjećajem, da intuicija retko kad greši i da da zaista pokušaju da to urade beskompromisno i da budu svoji i da... Jer nekako, čak i ako dođeš do određenog cilja, ali na neki način na koji možda dolikuje tebi, bit će ti žao jednog dana. I ako već gradiš neku tebi bitnu priču, da nekako paziš na svaki korak, da na svakom koraku budeš ti i da ne utiču drugi ljudi na tebe, već da nekako stalno osvešćuješ važnost toga da ti budeš ti. Je bi to savjetovala i Saru, jo, možda kada je bila mala? Mislim da je to stvar koja je meni pomogla da, evo, doživim, na primjer, ovakve neke trenutke, 10 godina kasnije i kada si me pitala u nekom trenutku šta misliš, zašto si ti drugačija. Vrlo je to, mislim,
teško je da odgovoriš na takvo pitanje, jer mislim da osoba ne može da bude objektivna toliko kada priča o sebi, ali kada vratim film, stvarno mislim da od prvog dana, već sam ti to u stvari i rekla, da mi je bilo jasno da ako će se to desiti, neću slušati tog i tog koji mi kaže da nešto mora i neću slušati nekog drugog koji kaže to se podrazumeva, jer se ništa ne mora, ništa se ne podrazumeva. Verovatno će samo biti malo duži put. Pazite samo da ne bude predug, ali dajte sve od sebe da prosto ostvarite to na neki vaš način. I evo za sam kraj, kad si divlja, kad si muškarčina? Muškarčina u trenucima kada mislim da sve mogu sama. Tad sam nesnosna i tad sam stvarno muškarčina. A divlja... Kao, svaki dan. Pa kada nastupam, sam definitivno najviše divlja. I sa žigom. Mislim, na probama za nastupe. Da, baš sad ja to isto mislim. Dobro, evo za sam kraj. Je li ovo bila tvoja najiskrenija realna priča? Pa moram da kažem da. Ne. Šalim se. Jeste. I htela sam ja tebi da čestitam i da ti kažem da sam mnogo ponosna, jer se znamo mnogo godina. Izvini, ja sam nisam očekivala da meni... Mislim, ja se uvijek zbunim kada neko tako nešto kaže. Moram da napravim obrat, izvini. Htela sam još na početku emisije, ali nisam našla prostora i vremena, ali baš sam preponosna, zato što sve o čemu sam ja pričala si ti i tvoja priča i uvek volim da vidim kada žena napreduje i kada žena radi na sebi i već sam bila ponosna onomad pre dve godine kada smo pričale, a sada kada vidim koliko si porasla i koliko je to sada sve još više napredovalo, baš sam preponosna i puno mi srce. Za one koji ne znaju, Sara i ja se znamo od 2015. 16. godine, kad ni Sara nije bila ovo što je ovde, sada o sebi ja da ne pričam, ali hvala ti i zaista nekako imam osjećaj da smo odrasle zajedno svaka na svom putu, tako da hvala ti na ovim divnim rečima. Stvarno veliki si car i na tome što si došla opet i što si rekla ove stvari, što si bila iskrena, tako da zaista ja ti želim puno uspeha u daljoj karijeri i ja da čekam album pa da se opet družimo i da se možda ne idemo baš za dve godine, ali ajde da malo... Ne, idemo u Red Bar da proslavimo. Ko razume, shvatit će. Dobro, hvala ti još jednom stvarno i želim ti puno uspeha, uživaj i čujemo se, na vezi smo. Hvala. I moja vrata su ti uvek otvorena, samo da znaš. Hvala puno. Hvala vam što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledećeg petka. Ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja.